Dobro večer, dobrodošli. Ako vi želite li da postanete milioner, vi koji ste se sada uključili, još jednom ćemo odigrati brze prste samo zbog vas. A i naravno zbog naših takmičara ili dalje tražimo nekoga ko će osvojiti 5 miliona dinara. Takmičari, pripremite se, pogledajte u monitore. Sledeće pitanje za igru Brzi prsti večeras glasi. Sastavite ime jedne vrste naselja. G, D, A, R. Na engleskom city, a na srpskom gladni. Naselje je G, R, A, D. City. Da imamo koji tačno odgovorio na postavljeno pitanje. Svi takmičari, a Uroš Milinković, najbrži, 2.44. U kom gradu živite? U Beogradu. Izvolite vruću stolicu. Uroš Milinković iz Beograda, student je četvrte godine Fakulteta organizacionih nauka i već sledeće godine on planira da upiše master studije na smeru informacionih tehnologija. Osim fakultetom, Uroš se bavi i odbojkom, a njegova devojka Olja, koja je večeras u publici sa nama, kaže da Uroš fantastično priča i dobre viceve i da je jako duhovit. Olja, time vas je osvojio, pretpostavljam. Pa da, između ostalog. Između ostalog. Dobro, i u srednjoj školi. Uroše, dobroveče. Vi ste jedan od takmičara koji čini, sad svi posle kažu, je stvarno ovaj voditelj mnogo nizak i debel. A ja znam da sam samo debel, jer nisam baš toliko... Ja sam možda malo više od vas, ali vi ste super građani. Nemojte, molim vas da izmišljate, nemojte. Imate koliko? 2,5 metra, koliko imate, tako? Pa, 2 i više metara. 2 i... Skoro 2 metra, nemam ni 2 metra. Ni 2 metra, ni 2 metra. A trudio sam se sve ove godine i ovaj... Ne vredi, ja sam se trudio da imam 2 metra, ali otišao na drugu stranu, dobro. Uroš. Uroše, koji je vaš razlog zašto ste se prijavili za kviz Želite li da postanete milioner? Pa nemam pojma, pravno. Prijavio sam se zato što gledao sam pre jednu godinu, danas sam se prijavio prvi put. Dobro. Mislio sam čisto aj da probam, nije toliko teško, izgledalo mi lako i onda nije me zvala, nisam dobio poziv iz emisije. Dobro. I sad sam se skoro prijavio i baš sam Olji pričao kako sam se prijavio. Ona tu rekla super, daj, idi, daj ovo, daj ono. I kad su me zvali da dođem, ja rekao, ajde ideš sa mnom i ona mi tek juče rekla da me ona 10 puta prijavila u stvari, tako da... Nije slučajno ništa. Nije slučajno ništa. Molim vas, jedan aplauz za Olju. Olja nam je obezbedila takmičara koji će pokušati da osvoji 5 miliona. Pitajte nju zašto sam se prijavio, pošto ona me prijavila. Olja, zašto je Uroš imao neviđenu želju da se prijavi? Pa zato što je pametan i svašta zna i zašto ne bi to iskoristio. Da, pametan. Da, dobro, dobro. Pametan, duhovit, lep, visok, sportom se bavi, onda zaista... Super. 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 Pravi onako zet za poželjeti. Ali zauzeti je tu, nemojte ništa da... Dobro. Uroše, imate neograničeno vreme da odgovorite na 15 pitanja. Ukoliko to učinite, osvojit ćete 5 miliona dinara. 2 zagarantovane sume na 5. pitanju, 1 na 10. pitanju, 2. i još 5 pitanja do 5 miliona dinara. 3+1 vrsta pomoći, pola-pola, pozvati prijatelja, pitajte publiku i naravno pomoć Glas naroda. Pratili ste kviz, znate otprilike kako sve to funkcioniše i ste spremni da osvojite 500 dinara ukoliko odgovorite tačno na jedno pitanje. Na jedno pitanje. Idemo na prvo pitanje za 500 dinara za Uroša Milinkovića iz Beograda. Šta se obično poslužuje u šoljicama? Supa, kafa, šnicla, kajmak. Moj konačan odgovor je pod B, kafa. Konačan i tačan odgovor, naravno, od pipe kafa. Pa ponekad. Nije ono da je pijem svaki dan, ali nije da i ne pijem. Dobro. Idemo na drugo pitanje za 1000 dinara. Drugo pitanje glasi. Porodica može biti šira i duža, viša, niža, uža. Konačno odgovor je pod D, uža.
konačni tačan odgovor. Naravno, užas su porodica, roditelji i deca, a šire obuhvataju ujake, tetke, strine, šurake, jetrve i tako dalje. Idemo na treće pitanje za 1.500 dinara. Treće pitanje, Asi. Kako se kaže za onoga koji sve shvata doslovno? Brezast, hrastovit, bukvalan, kestenjast. Moj kan želik je pod C, bukvalan. Bukvalan je tačan odgovor, naravno. Bukvalan ili bukvalista. Idemo na četvrto pitanje za 2.500 dinara. Propan je vrsta stakla, gasa, kamena, pamuka. Propan je vrsta gasa, pod B, konačan odgovor. Dobro, morate reći, moj konačan odgovor je... Moj odgovor je pod B, gas. Ovo je tačan odgovor, naravno, propan... Propan, butan, metan, netan, tako dalje, tako dalje. Na sobnoj temperaturi propan je gas, ali se lako pretvara u... U zvuk, propan se pretvara u zvuk trube koje označava da smo došli do kraja ovog izdanja kviza Želite li da postanete milionar i da ćemo vas videti u narednom izdanju kviza Želite li da postanete milionar. Naravno, ukoliko to želite, svakako. Uroš je 2.500 dinara, ukoliko tačno odgovorite na sledeće pitanje u narednoj emisiji, imat ćete 5.000 dinara. A Srđan Stevanović, veroučitelj iz Novog Sada, je osvojio 150.000 dinara i saznao za jagodinske tigrove. A Teodora Urošević sa istom svotom može da se posveti svom hobiju vajanju. Dobrodošli u najpopularniji kviz na svetu i kod nas. Želite li da postanete milioner? A mi nastavljamo druženje sa Urošem Milinkovićem, našim takmičarem iz prethodne emisije, koji je rešio 4 pitanja, ali se rešio i treme. Uroš je student 4. godine Fakulteta organizacionih nauka, bavi se odvojkom, obzirom da ima 2,5 metra, kao i prošle nedelje ima bezrezervnu podršku svoje devojke Olje, koja ga i prijavila za učešće u ovom kvizu. Olja, dobroveče. Dobroveče. Vi ste ga prijavili, a šta ste mu rekli pre večerašnjeg izdanja kviza Želite li da postanete milioner? Pa, da pokaže šta zna. Ne mora mnogo para da osvoji, ali... Ne mora puno para da osvoji. Evo, imamo jedno pitanje, smo do 5.000 dinara, imamo 3 vrste pomoći, uskoro ću imati 4 vrste pomoći. Uroše, to je lepa situacija, ali vi ste, vidim, full koncentrisani, znači da osvojite ovih 5.000 dinara. Peto pitanje za 5.000 dinara za Uroša Milinkovića glasi. Koji igrač nastupa za fudbalsku reprezentaciju Engleske? Mihajl Balak, Wayne Rooney, Leo Messi, David Trezeguet. Pa, moj konačan odgovor je pod B, Wayne Rooney. Konačan i tačan odgovor, 5.000 dinara, svaka čast. Hvala. Prvo pitanje je odmah zagarantovano. Pa, spremao sam se za ovo peto pitanje. Vama bilo bitno to peto pitanje da... Ne, nego ono mi je prvo bilo sledeće i od prošle emisije do ove sam spremao... Sve ono, enciklopedije, internet, ili tako, sve to je, da. Dobro, Olja je negde u prošloj emisiji tamo navela, kada smo ovako ćaskali, da je sa vama zato što ste lepi, duhoviti, šarmantni, prijavila vas je za kviz, zato što ste pametni, tako to je ona sve rekla. Ja samo ponavljam da podsjetim gledalce šta je ona rekla u prethodnoj emisiji. I rekla je jednu osobinu, a to je da lepo pričate viceve. Pa, kaže Olja. A možemo da proverimo možda? Pa, ne znam, mislite neki vic da ispričam? Pa, recimo, ajde, tu čujemo vic. Pa, ne znam sad da li je neki... Evo, recimo, kad su se sreli Filip Višnjić i Vuk Karadžić. I onda reče Filip Višnjić Vuku, kaže, kako ide? A kaže, Vuk, evo, kao što vidiš. Molim, može slobodno, evo. Najmlađe dame iz publike su prve počele da aplodiraju, samo da znate. Stvarno? Morate dobro da pripazite. Kako se bavite odbojkom? Rekreativno ili... Pa, rekreativno, onako, nismo baš neki profesionalci. Igramo neku drugu ligu, to je ono treća liga u Srbiji, po redu. A što znači druga? Pa, prva je super.
Super, aha, super pa prva, pa druga. Druga. Aha, aha. A ko je to klub? Sterija, OK Sterija. OK Sterija. Na, igramo na Novom Beogradu i ovaj, eto, i tendencije su nam da uđemo u prvu ligu. U prvu ligu, ali imate šanse? Pa ja mislim da imamo šanse. Dobro, vi ste na mjestu? Srednji bloker. Srednji bloker, to je negdje logično, obzirom na visinu, da, tako? Da. Ovaj, dobro, znači da poželimo Steriji da u ovoj godini uđe u prvu ligu. Da, uđe u prvu ligu. A da vama poželimo da uz ove četiri vrste pomoći koje sad imate, znači imate i dodatno, a to je Glas naroda, osvojite 5 miliona dinara, dotle vam je ostalo još 10 pitanja, jeste, a Uroše, tu je i ček na 5.000 dinara koji dokazuje da ste vi osvojili zagarantovanu sumu i taj ček vam niko ne može uzeti. Dobro, nema veze. Neka bude kod mene za sad. Jer želimo da osvojite još i više para. 10 pitanja smo do 5 miliona dinara, 4 vrste pomoći na raspolaganju, a 600 pitanje za 10.000 dinara za odbojkaša Uroša Milinkovića, srednjeg blokera od 2,5 metra, glasi. Na kom prstu, pazite dobro, se po pravilu nosi burma? Palac, kaži prst, domali ili mali? Moj konačan odgovor je C, domali. Ja, ne. A ne, to je ovako napad. Da je ovako, kako? Je li ovako, je li se dobro rekao? Pa ne, tako jeste, ali onako nije. Ovako doma. Nije? Tako nije doma. Ovako šta? Tako je, kaže prst. Pa i ovako je doma, ali ovo tačan odgovor. To. Olja. Olja, moram da vam kažem, sve vam dobro ide, ali ove pripreme, ne znam u kom pravcu ide vaša veza. Ima vremena, naučit će. Naučit će ono. Naučit ćete ga vi, gde se nosi burma, tako? Uroše, ovo je pretnje, čini mi se. Ovo je tačan odgovor za 10.000 dinara, pazite dobro. Još 9 pitanja smo do 5 miliona, 4 pitanja do druge zagarantovane sume, samo polako. Vladar mongolskog plemena i grad u Južnoj Francuskoj zovu se Ren, Kan, Lil, Avr. Pa da, sam mogu setim kako se zove, ovaj, Džingis Kan. Znači, moj konačan odgovor je pod B, Kan. Tačan odgovor i tačan odgovor, naravno, to je vladarska mongolska titula, Kan. Da, da, da. Ono sam povezao, znam, stavim mozak, nisam mogao da setim kako se zvao taj Džingis. Da, ima i Džingis, da, ima i Aga Kan. Pa ima ih sigurno, cijela familija. Ima i Kan Kan, ima i grad. Šir Kan. Šir Kan, ima i Šir Kan, tako, bravo. Idemo na osmo pitanje za 40.000 dinara. Sada se koncentrušite, ulazim u drugu polovinu pitanja, ovo su zaista teška pitanja. Pazite dobro, osmo pitanje glasi. Polis je čuvena robna marka motocikala, bas gitare, cigara, naočara. Pa ja mislim da sam čuo, možda i video Polis naočare. Tako da, a za ovo nikad nisam čuo, mada ne razumijem se baš u gitare, motocikle i cigare koje marke postoje. Ali ako postoje naočare, onda je to to. Znači, moj konačan odgovor je pod D, naočare. Uroši, molim. Da mi bez naočara lepo vidimo reklame. Pa da vidimo. Ko nosi naočare, nek nosi naočare, ko ne nosi, nek ne nosi. Gledamo reklame i vraćamo se u studio da vidimo da li je ovo tačan odgovor. Dobro večer, dobrodošli u kviz. Želite li da postanete milioner još jednom? Uroš Milinković iz Beograda je osvojio do sada 20.000 dinara. Želi da postane milioner, prijavio se, odnosno prijavila ga je devojka Olja slanjem poruke milioner na 4404, a možete i pozivom na broj telefona 0900 200 300. Svakako pratite naš internet sajt želite li da postanete milioner.tv i našu Facebook stranicu želite li da postanete milioner. Uroše, vi ste rekli da je Polis čuvena robna marka naočara. Rekli ste da nije motocikala, rekli ste da nije bas gitare, rekli ste da nije cigara. Samo ću vam reći
ne znam, niste imali naočare u svom vlasništvu? Nisam, ali mislim da sam video nekako mi poznato mi zvuči. Jer na naočarima jasno piše police. Znači, robna marka Polica. Polica. Znao sam. Eto. Tako da je ovo tačan odgovor za 40.000 dinara. Naočare za sunce Polis, proizvod su italijanske firme De Rigo. Pojavile su se 83. godine, a među ostalim promoteri su im David Beckham i George Clooney. Dobri promoteri, složit ćemo se. Pozdrav za Davida Beckhama ovom prijatelju. Pozdrav, David, čujemo se vam, dogovorili smo se. Evo, jedan pozdrav za njega. Idemo na deveto pitanje za 80.000 dinara. Pazite, dobro, deveto pitanje glasi. Koliko zvezdica ima kontejner iz naslova jednog pozorišnog dela Dušana Kovačevića? Jednu, tri, sedam, pet. Prijatelja, ne znam koliko bi zvao za ovo. Ma da, taj glas naroda bi ja. Glas naroda? Iskoristio sada. Tu moćnu pomoć. Moćnu pomoć. Glas naroda ili pomoć publike? Ili pomoć publike. Ili glas naroda. Ne znam. Pa dobro, šta ima veze? Evo, pitat ćemo publiku prvu, pa ćemo vidjeti kako stoje procenti, pa ćemo onda vidjeti šta ćemo raditi. Šta da radimo? Prvo publiku. Prvo da pitamo publiku. Da, pa onda... Znači, konačno odluka da pitamo publiku. Konačno odluka. Molim publiku da se pripremi. Uzme svoje tastere u ruke, pazite dobro, pitanje glasi. Koliko zvezdica ima kontejner iz naslova jednog pozorišnog dela Dušana Kovačevića? Jednu, tri, sedam, pet. Pod A jednu, pod B tri, pod C sedam i pod D pet. Glasajte sad. ...76% publike kaže 5, 7, 16%, 3, 8%, 1, 0%. Pa to je to. Ja sam mislio, možda jedino da ima 7. Jer ono, glupo je da nazove delo sa jednom ili tri zvezdice. Mada možda opet ima i jednu ili tri. Nemam veze, reći ću ja da je moj konačan odgovor 5 zvezdica, znači pod D. Ipak 76% je publike, rekli. Uroš, sa 40.000 dinara vi idete na 80, ovo je tačan odgovor. Svaka čast publici. Inače, u predstavi glumi novopečeni zet prve televizije, tako, Branislav Lečić, kontejner sa 5 zvezdica u Zvezdara teatru. Predlažem da zaista odete da pogledate. Onako, bila je aktualna oko tamo 2000. godine kad je otprilike izašla, ali svakako uvek aktualan i Branislav Lečić, budući tata, i rekli smo zet, eto, pa neke sa srećom. Dobro. Uroše, stigli smo do 10. pitanja, što je druga zagarantovana suma, 150.000 dinara. Imate tri vrste pomoći na raspolaganju, pola-pola, pozvati prijatelja i glas naroda koji ste mudro uštedili, moram da kažem. Dobro, malo sugestije voditelja. Uriše, nema nikakve sugestije. Samo sugestije Oljina da... Da, da, da. Pamet u glavu. Dobro. Uroše, evo nas pred drugom zagarantovanom sumom. 10. pitanje glasi. Onaj koji se uzdržava od nečega je... Abonent... Aspirant, autarh, abstinent. Mislim, nikad nisam čuo ovo za to ime osobe koje se uzdržava nečega, ali razmišljam da li sam čuo nešto kao glagol ili tako neku drugu reč, znate? Pa da ovo ima neke veze, ali opet nešto... Što ništa mi od ovoga ne liči. Pa pitaću glas naroda ovog puta. Dobro, iskoristit ćemo pomoć glas naroda, molim. Ne, samo da pročitamo pitanje, pa ćemo onda ponuđene odgovore. Dakle, ovako, pazite dobro. Onaj koji se uzdržava od nečega je abonent, aspirant, autarh, abstinent. Podignite ruke, šuma ruku, šuma blista, šuma peva. Pa evo, izabrao bi ovog gospodina ovde dole levo što sedi. Dole levo, dobro. Ne znam koga još. Možete s ove strane. Znam. Evo i gospođo ovu, isto dole desno. I gospodina sa naočarima, evo u jakništa. Dobro, dobro. Molim vas, ustanite, predstavite nam se.
Dobro veče svima, ja sam Vladimir. Vladimire, dobro veče. Dobro veče. Konačan odgovor je pod D. Abstinent. Abstinencija, abstinirati, obično se vezuje za alkohol, cigarete, kad neko abstinira. Ne znam kako bi drugačije to da... Dobro, dobro. A vi abstinirate? Ne. Dobro. Hvala vam puno, molim vas, ustanite. Dobro veče, ja sam Đorđevi Slavica, moj odgovor je pod D. 100%. Pod D. Koji? Abstinent, je li? Da. Dobro, hvala vam puno. Gospodine, molim vas, predstavite nas. Dobro veče, Vasilije Perović. Vasilije. Moj je takođe odgovor pod D. 100%. 100% abstinent. 100%. Dobro, hvala vam puno. Uroše, evo, za 150.000 dinara i drugo za garantovanu sumu, glas naroda je govorio. Ali ipak je odluka na vama, evo, imali smo abstinent, abstinent, abstinent. Zašto ne bih ja rekao sad isto, svi su rekli, kažu da su sigurni. Znači, moj konačan odgovor je pod D, abstinent. Abstinent. Abonent je pretplatnik, aspirant onaj koji teži nečemu, autarh samodržac. A ko se uzdržava od nečega je abstinent. To je tačan odgovor. 150.000 dinara, svaka čast. Od pića, od jela, recimo. Pa ne, pa ima to abstinencija. Kad sam čuo, delovalo je logično sve. 150.000 dinara je druga zagarantovana suma. Vi imate lepu situaciju. Pola-pola i pomoć prijatelja na raspolaganju. Je li vam cilj neka suma? 1.250.000, 2.5 miliona, 5 miliona. Pa 5 miliona. 5 miliona. Pa šta? Pa to sam dolazio. Bravo, bravo, molim vas aplauz, molim vas. Dogovorili smo. Da... Ne, nije, ono, nije mi cilj jedna suma, mislim, ono, vidjet ćemo sad kakva pitanja budu bila, nemam pojma. Vas je u stvari Olja prijavila, vi ni ne gledate kviz, niti uopšte volite da, što ste tu večeras. Da, ona mi tu na bubicu govori o ovoj dokle. Jeste, sve odgovore, da, kašlje, kašlje. Kaže, odgovaraj, ne odgovaraj. A, dobro. Uzmi pare i beži kući. Take money and run. Dobro, idemo na 11. pitanje za 300.000 dinara uz dve vrste pomoći, a 11. pitanje glasi. Koji od ovih animiranih filmskih likova je riba? Nemo, Remi, Bolt, Šrek. Ja sam prilično siguran da je to Nemo. Samo gledao taj crtač. To je animirani film. Tako da ću ja reći da je konačno odgovor po dan Nemo. Nemo. Imo. Isto se hvatao, tako. Imate 300.000 dinara, ovo je tačan odgovor, svakako. Film Tražeći Nema, tako, da, izgubi se u okeanu, pa ga onda tata traži i tako dalje. Inače, Nemo, akvarijumska ribica. Šrek je mitsko biće ogar, Bolt je pas, a Remi je pacov. 300.000 dinara, vama je bilo ovo lako? Pa ja mislim da, da. Gledao sam crtače, da nisam gledao, onda bi bilo teško. A, dobro, da, da. Imali ste sreće tu. Znači, 300.000 dinara, to je već lepa suma novca. Pazite sada dobro, sada ukoliko tačno odgovorite, idete na 600.000 dinara. Pazite dobro, 12. pitanje glasi. Podgorička Ada nalazi se na Begeju, Morači, Savi, Đetinji. Dobro, pazite. Da, da. Ko zna da li je na Morači, ako se tako zove. Što na Savi ne verujem da je... Mada možda je u negdje u Hrvatskoj. Ne znam, ja ću pozvati prijatelja moga dedu. Deda, prijatelju. Deda, prijatelju. Pomagaj. Deda, prijatelji, pomagaj. Pozvaćemo dedu, kako se zove deda? Petar. Pozvaćemo deda Petra Milinkovića. Ne, Hadži Petrović. Hadži Petrović. Pozvaćemo deda Petra Hadži Petrovića. I postaviti mu pitanje. Šta je rekao deda, za koje pitanje da ga zovete? Pa deda je rekao, ono,
za šta god hoćeš zovi, pa ćemo vidjeti šta će biti. Oni dobro znaju geografiju, istoriju. Aha. Pa dobro. Ono, dosta ukrštene reči reša, pa možda zna tu isto nekih stvari. Rekao mi odatle može kao svašta da... Super, sazna. Super. Sport isto prati. Da? Halo? Da? Dobroveče, Ivan Zeljković, koji želite li da postanete milioner? Da. Nama treba gospodin Petar. Evo vam Petar. Hvala puno. Halo? Petre, dobroveče, Ivan Zeljković, koji želite li da postanete milioner? Da. Kako ste, gospodine deda? Dobro, odlično. Jel nas čujete dobro? Dobro. Odlično. Jeste spremni da pomognete vašem unuku Urošu? Da, da. Osvoji Uroš puno para. Do sada. Kako? Ali isto tako kaže Uroš, deda bi mogao da pomogne za ovo pitanje. Aha. Da osvoji duplo više para. Dobro. Jeste spremni da pomognete unuku? Da vidimo da li možemo. Da vidimo da li možemo. 30 sekundi kreće sad. Deda, Podgorička Ada se nalazi na Begeju, Morači, Savi ili Đetinji? Morači. Podgorička. Podgorička Ada. Na Morači. Na Begeju, Savi, Morači ili Đetinji? Na Morači. Deda ti kaže, ne reći. Znaš, deda? Molim. Jel znaš? Molim. Deda je rekao na Morači. Na Morači, ja. Da, dva puta je ponovio. A ne znam, znaš... Da li je razumio da li se radi o Adi ili... Da. Ja sam mislio da nije na Đetinji, on je iz Prijepolja, dosta je živeo u Užicu dugo. Pa rekao, ako je na Đetinji, znači 100%. Ali ako nije rekao, onda Đetinja nije, pa bi ja sad uzao pola-pola. Aha. Pa da vidimo šta će da ostane. Dobro, da vidimo. Kapiram da je ovo dobar rezon. Mislim, kapiram ja da... nadam se da je kompjuter skapirao pomoć pola-pola. Nemoj, ovdje aha, jedan... Aha, na Begeju ili na Savi? Podgorička Ada. Te baš ova dva dosta. A ne znam, reći ću Savi, iako sam na početku onda još rekao da vjerojatno nije. Razmišljam možda je u Hrvatskoj negdje. Znači, moj konačan odgovor je pod C, Savi. Vi ste baš rešili da... Osim 5 miliona. Osim 5 miliona. Pa lepo je rešiti. Da, ne, lepo je da imamo takmičara koji živi. A dobro, šta, mislim, ono... Ima više logike da mi bude na Savi, da bude na Savi nego na Begi. Uroše. Imali ste... U šakama ste imali 300.000 dinara. Dobro, vama nije ni novac glavni cilj, zašto ste ovde, tako mislim. Vama je... Ipak nekako... Naređenje da ste tu, tako? Da, posljedno sam ovdje. Ali naviknite se na to u životu. Dama uvek nešto zapovedi, da. Vi radite, ne pitate se ništa, tu neka pitanja i to... Uroš, imali ste 300.000 dinara, sada imate samo 600.000 dinara. Ovo je tačan odgovor! Svaka čast. Poznata po nečemu. Poznato je po tome što je dugačka 43 km. Stvarno? 43 km. Pa kako to da stane u Begiji onda? Pa ne, nema logike. Eto. Da ste to ste setili da je dugačka 43 km. Eko, ona ta na Begiji ko zna da li postoji, mala je i ono... Zašto bi bila poznata? Zašto bi bila poznata? Na Begiji... I onda rekao, aj nadi, na svaki 2 km ima nekada, bar na Savi. Dobro, lako je vama sada da odgovarate... Da, kada sam... Ne, nego imate 600.000 dinara, mene samo zanima... Kako ćete to podeliti sa Oljom, ipak, ne znam. Pa vidjet ću, ne znam. Njoj ide onih 30 dinara za prijevu što je dala. Da, i račun za ovaj mjesec ću da je platim. Ceo? Pa vi ste stvarno galantan, gospodin. Pa ne, to je stvarno. Ma nek ide. 2000 dinara, ba, ajte, molim vas, pa šta, kad je bio problem? Dobro, 600.000 dinara, nemate ni jednu vrstu pomoći na raspolaganje, pazite, dobro, idemo na 13. pitanje za 1.250.000 dinara i ukoliko odgovorite na ovo pitanje, postaćete milioner, jel tako imate 1.250.000.
Uroše, 13. pitanje za 1.250.000 dinara glasi. Po islamskoj tradiciji, na koju titulu ima pravo potomak proroka Muhameda? Kalif, ajatolah, šerif, sultan. Ne znam, mnogo je da, da lupam sada na 600.000, tako da ću odustati. To konačno bi. Ajde, konačno. Nemam hrabrosti. Ne, ne, ja sam uveren da vi imate hrabrosti, ali obzirom da je Olja, imate komunikaciju, tako rekla, to da, je to. Je rekla, beži, beži iz bruće stoji. Beži, dosta mi plati telefonski račun i to dosta. Da, da, da. Tako. 600.000 dinara je osvojena suma novca, zaista lepa suma novca za vas. Uroše, zadovoljni ste svakako nastupom. Zadovoljni ste. Ali da vidimo šta biste vi rekli. Pa eto, znači, obzirom da je kao potomak proroka, pa ili kalif ili sultan, pa bi rekao kalif, ja ne znam, to se tada, ta islamska tradicija, ne znam koliko je to staro, ne znam da su tad postojali sultani uopšte. Ovako, potomci Muhameda preko njegove ćerke Fatime mogu da nose titulu koja u prevodu s arapskog znači plemenit, a glasi šerif. Šerif? Šerif. A na, na arapskom? Na arapskom. Eto. Znači, ne biste pomislili, znači, izvukli ste 600.000 dinara. Olja, vi ste zadovoljni. Priznajte da ovo najbolja investicija u vašem životu do sada. Najbolja, naravno. Mislim, Uroš, ali tako, koliko je bila prijava? 30 dinara, koliko to je? Pa 30 dinara puta 10, 300 dinara. 10 puta 300 dinara. Ej, Uroš, nemojte sad se izlačite. 300 dinara, molim vas. Nemojte da bude manjka. Jedan veliki, veliki aplauz, Uroš Milinković iz Beograda, svaka čast. Hvala. Hvala. $600.000 dinara nije 5 miliona dinara, verujte mi na reč, a da vidimo ko ima šansu da osvoji 5.